veliki pozdrav svima burazirima i dobrodošli na kanal Mire Original. Evo nas burazeri, veliki pozdrav za Sprizi Originala i za Edgevit Original, veliki pozdrav za njih dvojicu. Također jedan veliki pozdrav za Vladu sa Skill Arene, ne znam kako mu ide nik, ali se zove Vlada sa Skill Arene. Zvoni nam telefon. Alo. Cox Original. Cox, naš burazer. Veliki pozdrav za Cox Originala. Da, Vlada Original sa Skill Arene je lik iz Valjeva, znači brat moj. Sreo mi je Švecu danas u gradu u kojoj si ti Mirova sestra i jes, samo ono, pozdravim ga puno. Evo burazeru, hvala na pozdravu, prenala me sestra pozdrav i veliki pozdrav za tebe, brate. Cox Original nam se vraća u organizaciju, znači posle osvetio me se, uhapsio me, proveo sam iz jailu, istrilio sam pola sata i vratio se kod mene u organizaciju. Burazeri, jedno obaveštenje za vas, a to je, moram dugo smo četiti. To nije obaveštenje, obaveštenje je sljedeće. Ja ću morati da napravim sastanak za originalse, to jest za sve članove moje organizacije. Tako da, danas ako izbacim klip, danas je utorak. Malo pred sam snimao sa Markanom trke za GTA 5, taj klip će izaći sutra. Ovaj se nadam se da će izaći večeras, ako ne, i on će izaći u sredu. Sastanak članova organizacije The Originalsa će se održati u petak, znači. U petak, 28. septembar, u 20 časova, na TeamSpeak od Balkan Ekstazija. IP od TeamSpeaka imat ćete dole u deskripciji kanala, burazeri moji. Fiksali su bug sa slotom organizacije koji je bugovao, ja mislim da je bugovao ID36 slot i njega je stalno izbacivalo, dakle da svi koji ste izbačeni iz organizacije The Originals, nisam vas izbacio ja, nego vas je skripta automatski izbacivala. Pozdrav veliki za Danila ili Dutch Originala. Tako da to je rešeno, imamo 100 slotova u organizaciji, to ćemo popuniti. Na sastanak, ko ne bude došao, u petak u 8 sati na TeamSpeak, ne mora da bude na TeamSpeaku ako ne može, ako mu ne dozvoljavaju roditelji ili nešto slično, može da bude i na serveru, znači da bude tu, jedan će pisati u chatu ono što ja budem pričao na F-chatu, a ovi što bude na TeamSpeaku oni će slušati. Tako da ako ne bude došao na sastanak u petak, bit će izbačen iz organizacije, jer stvarno imam dosta ljudi koji su mi, dosta igrača koji su mi neaktivni i volio bih to malo da raščistimo, da ovo, da ono, da se sredimo, da se pojačamo malo sa aktivnošću i ja, a naravno i vi, i da jednostavno idemo najjači kao što i jesmo. Originals. Trenutno na serveru ima 293, znači 300 igrača, lagano gura Balkan Ekstazi, povećavamo se iz dana u dan. Veliki pozdrav za skriptera Goksija, nisam znao da nam je Goksi skripter. Goksi, veliki pozdrav za tebe burazeru, da ne izostavim Dobricu i Johnnya, znači veliki pozdrav za njih dvojicu. To je to burazeri, znači glavno sam vam rekao, to sam samo i htio da, evo nam ga još jedan burazer, stani, ne vidim ti ID, an, sve, alo. Harif Uivara, Harif Uivara, Danilo Nikolić, veliki pozdrav za Danilo Nikolića, burazeru, tebe sam pozdravio. Šta mi je ovaj napisao? Ja sam igrao na tvom serveru, se sjećaš kad sam pobedio na event. Harif Uivara, sjećam se brat moj, sjećam se brate moj. Samo da ga ubacim i da vam nastavim priču što se tiče lidera. Invite, ajmo, Uivara, ajmo brate, ajdi. 196. Fuivara je ubačen, a mi da nastavimo. Dakle, sastanak, svi originalci koji ste kod mene u organizaciji, znači dođite u petak 8 sati na Balkan Ekstazi server, ko može na TeamSpeak, neka dođe na TeamSpeak. U petak ću birati i lidere, burazeri moji, znači, ali, uslove da lider mora biti na TeamSpeaku i mora znati pravila. Što znači da ću lidere i testati, neće biti hard test kao što sam to radio, nego će neka osnovna pravila koja mora znati i to je to. Inače, članove kad ubacim organizaciju ne testam, ali lidere ću testati. Znači u petak dodala dva lidera The Originalsa, u petak sastanak svih članova organizacije The Originals. Pozdrav veliki za Aca Original. To je to burazir, znači vidimo se petak 8 sati 20 časova TeamSpeak 3 Balkan Ekstazija, IP ćete imati u deskripciji. Veliki pozdrav znači za sve vas, za ekipu ovdje koja god je sam, svi koji su sa mnom, članovi, trenutno brojimo 93 člana, znači 93 člana, imamo još 7 slotova u organizaciji da bismo popunili sve, kada popunimo sve to će biti uskoro, jer ima mjesto u RG,
Da, brat. Mire, mogu ORG. Može, brat. Evo ga još jedan član. 246. Dobre. Evo ga, Jovan Simonović. Poz. Znači, još 6 članova brojimo u organizaciji. Uskoro dobijamo 150 slotova za organizaciju našu. A ako bude trebalo, tražit ćemo i 200, brazeri moji. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio klip, obavezno stavite like. A i ne morate, nema što ovdje šta da vam se svidio. Ovo je jednostavno obaveštenje bilo za petak. A mi se vidimo u nekom od sljedećeg klipa. Evo, zvoni mi telefon. Answer. Da. Samo da vidimo ko nas zove. Daj ID. Han Original. Invite. Han Original 73. To je to, burazeri, članovi. Svih članova, dajmo da ne baguje. Ne baguje, burazeri moji, 95. Znači još 5 mjesta imamo u The Originalsima. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. I obavezno dođite TeamSpeak 3, 20 časova, petak. Do sljedećeg klipa, uživajte. Nere Original.